Crvenom krstu u Pirotu stigla su još 200 paketa iz Vlade Republike Srbije. Paketi u kojima su osnovne životne namirnice i higijena stižu do najugroženijih u gradu i selima. Planiramo da podela paketa bude privršena negde u novembru mesecu. Znači, bit će puno aktivnosti jer mi ne dajemo nikom drugom da nosi pakete, već na licu mesta da uručujemo korisnicima. Svako selo obiđemo, svuda vidimo gde treba i nadamo se da ćemo to uspešno uraditi. Naravno, moram da napomenem da svuda ima i nezadovoljnih, uvek ima takvih, ali se trudimo da ih bude što manje. Narodna kuhinja u Pirotu radit će tokom cele godine. Stvorili su se uslovi da nesmetano radimo cele godine. Sada se je promenio se usluga pripreme hrane, radi jedan drugi čovjek, tako da sam zadovoljna, javna nabavka se završila konačno i nastavili smo opet na dva punkta, Tijabar i Pazar, i mislim da će biti dobro. Sada je trenutno oko 500, a naš, da kažem, maksimum je 850, pa vidjet ćemo kako će biti. Mada i sa dosadašnjim iskustvom, uvek su u letnjim mesecima malo smanji broj, verovatno ljudi odu na sezonske poslove ili šta god, tako da se nadamo da će već od septembra biti veći broj korisnika. Od decembra 2016. godine Crveni krst Pirot svakodnevno doprema hranu migrantima koji su smešteni na 4. kilometru. Od 1. avgusta pripremu i dostavu hrane radit će neka druga organizacija.